tribina je bila izuzetno posećena, tako da u velikoj sali hotela Vranje nije bilo dovoljno mesta za sve one koji su došli da podrže svoje kandidate. Izađite 28. na Cveti, pokažite koliko nas ima, pokažite kolika je snaga Srpske napredne stranke. Rekli smo, izlazimo kao Srpska napredna stranka, ne plašimo se nikoga, dođite nam na crtu, niko nije smeo da izađe na crtu sam. Svi se kriju iza nekakvih koalicija, iza nekakvih dogovora, iza nekakvih kalkulacija. Tražimo od vas da svi izađete i glasate za Srpsku naprednu stranku. Nema dogovora, nema kalkulacije sa Srpskom naprednom strankom. Moramo da pobedimo 28. zato što hoćemo da pokrenemo svaku mesnu zajednicu, hoćemo da pokrenemo svaku ulicu, hoćemo da pokrenemo Vranje, hoćemo da pokrenemo Srbiju. Do pobede, živjeli! Velikim aplauzom pozdravljen je Nebojša Stefanović, predsednik Skupštine Srbije, koji je okupljenima poručio da je za uspeh najbitnije imati pravu viziju. Ovi ljudi su oni koji će biti u kontaktu s građanima svakoga dana. Njih će vaše komšije da jure kad im se ne bude nosilo uredno smeće, njih će da jure da im se poprave ulice, kad im ne radi kanalizacija ili vodovod, njih će da jure tamo da je toga nema, da im se izgradi i oni su prvi udar. Na njima će se taj prvi udar osetiti. Ali kao neko ko se i naučnom smislu bavi lokalnom samoupravom, mogu da vam kažem da je to najlepši posao na svetu. Lokalna samouprava pomaže, jer tu možete da osetite u jednom danu, u jednoj nedelji, mesecu ili godini efekte svog rada. Važno je da imate viziju, važno je da znate šta želite. Došlo je vreme da najveća stranka stane iza svih nas i da na ovim izborima pokažemo svoju snagu i kvalitet, poručeno je sa tribine.